Mi kako se zoveš i koliko godina imaš? Zovem se Jovana Stojanović, imam 12 godina i... U koju školu ideš? U osnovnu školu, 8. septembra. Dobro, Jovana, reci mi zašto si se ti odlučila da dođeš ovde na školu gitare od svih onih sportova koje ima u okviru bolične škole? Pa, četvrtak ja idem na hor u Domu kulture i čula sam, imam mnogi drugare koji sviraju gitaru i svirao mi se melodije gitare i mislila sam da mogu da sviram. Zoveš se koliko godina imaš? Zovem se Luna Jordanović, imam 9 godina. Vidim da držiš gitaru, da li to znači da si već vrsni sviralac na gitari? Ne, nego sad krećem, pozajmila sam mnogo druge. Ne, prvi put ćeš sad da sviraš gitaru. Da. Zašto si se odlučila da dođeš baš na školu gitare? Pa, htjela sam da naučim kad krenemo na rekreativnu, pa da uz muziku idemo na put. Baš lep razlog. Da li misliš da ćeš ovde da naučiš da sviraš dobro ili ćeš da nastaviš možda da sviraš i u školi? Pa da. Koliko godina i u koju školu ideš? Zovem se Marko, imam 13 godina i idem u školu. A da li si do sada svirao gitaru ili sad prvi put susrećeš s ovim instrumentom? Zašto si se odlučio baš za gitaru? E, veš jedna? Gitaru... Oćeš ti tu zezmoš? Instrument. Pa si odlučio da naučiš da sviraš. A da li će, možda misliš da ćeš da nastaviš da se baviš ovim? Pa, da. I posle ove škole?